Pažnju Obrenovčana ove nedelje privukla je metalna konstrukcija kod Doma kulture. Postavljena je na zelenoj površini u blizini postojećeg mobilijara. U Sportsko-kulturnom centru saznajemo da je ovo zapravo novi dečiji park. Coca-Cola je donirala Obrenovčanima Eko park. Kao što možete da vidite, jako je interesantno i sama ta gradnja i šta će, tako reći, biti do kraja završetka radova. Ono što će sadržati jeste, da kažemo, stepenice, tobogan, moderne ljuljaške, pored toga uradit će se zelenilo, bit će klupe, u planu su izrada i solarnih panela za osvetljenje, tako da će naši, da kažemo, sugrađani sve to moći da koriste i to je jedan poklon od Coca-Cola, s obzirom da smo bili poplavljeni i da ćemo moći da koristimo sve te mogućnosti koje su nam oni pružili. Deca će moći da se igraju na ovom prostoru i pre svečanog otvaranja. Ukoliko vremenske prilike dozvole, radovi u parku biće završeni za nedelju dana. Ono što jeste Coca-Coli najinteresantnije da kad budu sve završili, biće, da kažemo, jedno otvaranje, onako sa dosta medija i svega ostalog, tako da je ono što bih hteo da naglasim jeste da je ovo prvi park ovog tipa i da će se graditi još nekim gradovima u Srbiji. Projekat ekoparka uradili su studenti građevinskog fakulteta. Ispoštovani su svi standardi, a posebno se vodi računa o bezbednosti dece.